kažem voda ili velika voda, mislim na Rogoz. Vidjet ćemo. Da, Bož da bude mirno. Da li moguće da je ovo potkopano? Kako bi rekli? Ovi naučnici. Sve pod kontrolom. Da sad. Ne zvuči. Ale dobro bacimo. Temperatura nas. Ke vidi me. Što kažu braće Makedonci. Džakovi su tu, ostali su od ranije, za svaki slučaj. Hajde da vidim. Bravo! A? Kako izgleda ovo? Kako izgleda? Sumnjivo. Sumnjivo, a? I meni sumnjivo, mnogo je palo. A ide toplo vreme. Dobro je, pa onako se topi. A, pa toplo je, bit će 10 stepeni. Od tuda kako izgleda? Pa, prošetajte se na gore, mislim da je... Idem na više. Džakovi spremni sa strane. Vidim džakovi spremni. Ovo više tako se duda pojedine ovdje. Jel da? Kako kažu Piroćanci, strala ozdje čuva. Ne miriše mnogo na dobro. Kako vas cenite vi sad? Daj Bože da mi... A? Pa sumnjivo je, ne mogu da budem mnogo optimista, ali je... Bežite da ne nas razum. Sumnjivo je. Da. Palo je dosta kiša noćas. Noćas je kiša i snegi, a sad se naglo topi. Da, evo ga. I ako bude u plus 90 koliko ja... Kod vas je bezbedno, nije. Ma kak je bezbedno kod mene? Kuće je sve donji sprat je bio... Da, razgovarali smo prošli. Da, prošli put. Važi, daj Bože da ne bude tako. Idemo dalje, daj Bože.
Lepo za decu, Snežko Belić.